Ja da treniram malo. Stefan trenira samo. A što imate vi? Čamac. Čamac, a ne ozbiljno, dođi ovo ne priča. Samo ti kažem, čamci penti. I šta radite, objasni sve, da bi znao ja. I šta ti tebi to? Što vrate? Ne živiš u Dunav, jedino Marko da te vozi. Uzimaš majke jedno bure, 200 dana. Je Marko, uvijek idemo raditi. A to mi gledam šijeda. Čekaj, a oni koji ovako žive? Ne, bre, živamo u Dunav da ja živim. Objasni mi kako akcija počinje. Vidi, ako ide neko, na primjer, ti ako ne znaš, ideš ti najzadnji ideš, a oni idu prvo. Ako njega boli te kurac. Ja se plašim, brate, stvarno ja se plašim. Šta, popite se na čamac i... Popit se na čamac, pališ pentu, ide sve. Ideš, boli te kurac. Ide prvo on, ti najzadnji. Vidiš da su tovar si ti kipuš. A kak se zove, koliko bura ima kila? 220. 220. I 450? Ne, 670. Ne, ovo 377. I koliko ti uzmeš? Zavisi koliko uzimaš bure. Jedno bure 370, uzimaš 20 bure. Ti si bunko brod, znači imaš para. Pa i Stefan to radi. Ne znam. I Stefan to radi, a? I ste opasni neka banda, vod. Stefan ima 25 konja. Maj, i kad će jeti opet? Pa zavisi kad dođe. Boki. Boki za kurac me roki. A kako? Dođi vam. Dođi vam. Kako se zove ono što pomoć mi njega? Toki? Toki Voki. Kako? Toki Voki. Nije Toki Voki. Ne. Toki Boki. Toki Voki. Ne ozbiljno, zove. Gledaj, ne možeš ti to da radiš, treba ti veliki čamac, treba. A imaš ti? Pa je. Mogu ja s vama upadnem? Što? A ne, Erđan, brate, sam. Dođi broma mi pričaš. Na bakar se najbolje radi. Na bakar, a? Dođi vam da mi pričaš. Sve ovakve parčiće, vidiš ovakve. Sve ovakve parčiće. A reci ti meni nešto, se piti me nešto. Jebeš ti nešto? A, sad. Šta ima kod nas tamo, nema nikog, bre, svi otišli u Nemačku, bre, samo ja, Marko i ovaj Stefan, Semran, Sami. Znači ne jebeš ništa? Slabo. Aj, bi volao da metneš, a? Nikad nisi jeo? Stela će mi kad imam, brate, devojka, koliko hoćeš, ja doći, mogu sad da... Pa to te pitam, jebeš tvoje devojke? Ne, a? Pa kako ti imam sa devojke? I brat se ženi. Oženi se? Pa dobro, ne pitam za ovog brata, pitam za tvoje devojke. A reci mi, kako živiš, ili dobro ili... Bogatstvo. Bogatstvo, a? Pa zbog nafte, zbog nafte 100%. Evo, bakar, ovo je sve. Znaš čovjek što je napravio od Dunava? Palatu napravio. Palatu, a? Palatu napravio od Dunava, znači. On radi, bato, ama njegov sin još koliko vredan. Njegov čale bio u zatvor, njegov sin, brat, izlazi. Možda je znaš Almir. Almir bi bio ovamo u školu. On je sad u Nemačku. Znaš ga 100%. Nemam pojma. Najbogatiji. I on isto grade naftu, tako i... Znaš koliko radnicu uzima čovjek? Po 20-30 radnicu uzima. A šta ko se uvati čovjek? A to lati, brate, ako imaš pare, brate, da platiš čamac i pentu, oni tu uzimaju samo čamac i pentu, tebi ništa ne radi. A kako će da ideš kući? Će te baca Dunav? Ne, pa ti ideš, brate, tamo do mosta. Odneseš čamac, oni dođu. I ništa neće ti radi, a? Ništa. Samo čamac ako hoćeš da kupiš i pentu, to je to. Ne možeš sve da ti radi. To je samo da ti puši. Ne može ništa da ti radi. Majka, to najlepši. Ništa, to je to. Pitaj Marka, znaš, kako krade, bato, se rastura. Krade, a? Rastura, on je go, brate, najljubije, čovječ, šta radi mi havari? Čuj,